Ajde. Sedi, sedi. Dobro, Matić. Zašto stalno ulaziš kao lopov? Kad dođeš do vrata, Matiću, kucaj. Svaki ti to dan kažem, sinko. Pa mogao bi to da upamtiš. Šta radiš kad dođeš do vrata? Ajde, ponovno. Kucam. Još jednom. Kucam. Još jednom. Kucam. Evo vidjet ćete, od sad pa zauvek kad budem dolazio do vrata, kucam. Dobro, Matiću, ajde sedi, vidjet ćemo. Ko zna nešto o prvom srpskom ustanku? Mogu ja. Ali nemojte da me grdite ako nije tačno. Neću, neću. Jel su bili 4 dahije? Jesu, I jel su mučile narod i rasterivale ga? jesu, odlično. A jel su oduzimali raj i imovinu? Odlično, odlično, jesu. A reci ti meni, gde su dahije živele? Pa isto, na Zeleni venac. Kakav bre zeleni venac? Na pijaci u Beogradu. Da vam objasnim, ima tamo neki podzemni prolaz i tu sam sa burazerom valjao neku robu iz Trće. A oni su nas stalno ganjali i grdili. Ko bre oni? Milicajci, njih 4. Kad oni ulete među nas, mi begamo ko kokoški. Tako je moj teča stalno govorio da su govorio dahija, dahije i samo dahije. I meni uđe u glavu. A dobro, ti bar rekao ovako kako su se zvali njih 4? Milicajci? Ajde, sedi. Kaži, Matiću. A mogu da izađem? Ajde, izađi.